Večeras slušajte. Radio Teatar. Jasmina Nešković. Fernando Pessoa. Jesen u Lisabonu. U subotu 30. novembra 1935. godine umro je u Lisabonu Fernando Antonio Nogueira Pessoa, star 47 godina, neoženjen, pisac i pesnik gotovo nepoznat široj javnosti, ali veoma cenjen u književnim krugovima ne samo po svom pesništvu originalne forme, već i po oštroumnoj kritici. Umro je u tišini kao što je i živeo. Ovaj korifej portugalskog modernizma, autor Poruke, poeme rodoljubivog zanosa, jedne od najljepših tvorevina te vrste koje su ikada napisane, objavljivao je malo i retko, ali je ostavio za sobom obimnu rukopisnu zaostavštinu potpisanu različitim imenima, kao što su Alberto Caeiro, Álvaro de Campos, Fernando Soares, Ricardo Reis i drugim. To nisu uobičajeni pseudonimi, već samostalne i samosvojne poetske ličnosti, duhovni dvojnici samog Pessoe, takozvani heteronimi koji imaju razgovetne fizionomije, karakter, poreklo, biografiju, u pojedinim slučajevima i smrt. Svaki od njih posjeduje izgrađen pogled na svet, senzibilitet, moral, rukopis i stil, i svaki od njih piše drugačiju poeziju. Tako je Pessoa opsednut žudnjom da postane drugi i bude mnogostruk kao svemir, dostigao ono što ni jedan pesnik pre njega nije uspeo, da sam stvori čitav jedan književni parnas na koji je smestio pesnike najrazličitijih poetskih opredeljenja. Svi oni kao u nekoj imaginarnoj drami koja se odvija na pozornici duha, vode dijalog o najbitnijim pitanjima ljudske egzistencije. Vi mora da ste doktor Ricardo Reis. Da, tako mi je ime. Jedva sam vas pronašao. Prema mom računu danas treba da uplovimo u Težo, a to je trenutak koji ne želim da propustim. Ali malo šta ćete vidjeti kroz ovu pokretnu zavesu vode koja se sliva iz zatvorenog neba. Sivi grad, rasut po brežuljcima, niske kuće između kojih štrči tu i tamo toranj neke katedrale, obris nečega što liči na ruševine tvrđave. A još je izvesnije da nećete vidjeti čak ni to, već samo maglu, kišu u kiši, dim. Ni dim, ni kiša neće me sprečiti da vidim ono što želim. Ali vi ste me tražili. Da, imam telegram za vas. Malo čas smo ga primili. Da znate šta u njemu piše. Nažalost, znam. I imam neprijatnu dužnost da vam ga uručim. Nema potrebe. Već znam i koga šalje i šta piše. Fernando Pessoa, umro 30. stop, sahrana u nedelju stop, vraćam se u Glasgow stop. Álvaro de Campos. Trebalo bi da vam izjavim saučešće i da u ovoj prilici to nije neumesno. Rado bih vam i čestitao. A kako ste pogodili? Nisam pogodio. Znao sam. Samo nisam hteo to sebi da priznam. Nisam hteo da propustim posljednju priliku da se vratim u Lisabon. A ipak ste propustili da stignete na sahranu.
Danas je nedelja, a mi kasnimo jedan dan zbog ovog nevremena. Kad bih mogao da biram, izabrao bih neki lepši dan za umiranje. To nije stvar izbora, ali moj prijatelj je hteo da to bude baš ovako. Kako to mislite? Lepo. Bavio se godinama astrologijom. Izradio je na 1000 horoskopa i tačno je izračunao datum svoje smrti. Baš mu ne zavidim na tom znanju, ali mu zavidim na prijatelju kao što ste vi. Priznaćete, nije uobičajeno da neko potegne toliki put samo da bi zakasnio na nečiju sahranu. Nismo se videli 16 godina, a ipak bili smo i više nego prijatelji. Ponekad mi se čini da nismo bili živi ljudi, nego likovi u nekoj drami koji se pretvaraju da žive tuđe živote, na nekoj pozornici izvan prostora i vremena. A vidite, mene koji sam po prirodi svojoj i svoga posla živeo i patio na svim meridijanima, prepuštao se svim mogućim i nemogućim uživanjima, ja sada nemam nikoga o kome bih mogao da govorim tako kao vi. A šta vi očekujete da nađete u gradu? Trafiku. Neobično. Koju trafiku? Pa onu na uglu ulice Zlata i ulice Duš Retruzeiruš. Sećate se trafike gospodina Vaskeza? Ima ogromnu firmu na kojoj piše Zlatna Havaneza. O toj trafici je moj prijatelj Alvaro de Campos napisao jednu od svojih najboljih pesama. Pesmu ne znam, ali trafiku pamtim. I prvo što ću uraditi kad se iskrcamo, otići ću tamo da kupim cigare. Nećete valjda reći da ste samo zbog te trafike krenuli na ovo putovanje? Pa zar to ne bi bio dovoljan razlog da se krene na put? Ništa gori niti bolji od smrti prijatelja, ali naravno, šalio sam se. Moji razlozi su drugačiji. Odlučio sam da više ne plovim. Podneo sam zahtev za penziju. Uželeo sam se kopna, kako to mi pomorci kažemo. Ali portugalski pomorci govore i drugačije. Vi bolje od mene znate ono njihovo geslo. Živeti nije neophodno, ali ploviti se mora. Pa ja sam se zasitio plovidbe. Da budem iskren, nikad nisam ni voleo da putujem. Nikad se nisam sasvim oslobodio strepnje, straha od novine, one mučnine od čulnog saznanja da telo ima dušu. A osim toga, već sam video i sve što nikad nisam video i sve što još nisam video. I šta ćete raditi u Lisabonu kao penzioner u najboljim godinama? Dozvolite mi da primetim, vi ste još mladi. 47 godina možda i nije neka starosta, ali ja se već odavno osjećam kao da sam nadživeo samoga sebe. I sad samo hoću da se odmaram i da ništa ne sanjam kad zaspim. Zatim svi mi žudimo. Ovaj grad je vrlo pogodno mesto za spavanje. I ja ću za početak gledati da se dobro ispavam. Samo još ne znam gde ću da odsednem. Ne mogu da se setim ni jednog hotela koji bi bio blizu reke, a opet u samom gradu. Takav je jedino Bragansa, na početku ulice Alekrin. Baš vam hvala. Neću morati da lutam po ovoj kišurini. A vi kuda ćete? Ja? Mene je uvek sa svih putovanja sačekivao treći sprat mojih tetaka. I sto postavljen tanjirima s lepim šarama, s više čaša, kolačima, voćem, kao za praznik. Jedino što im ovoga puta nisam javio da dolazim. Eto, imam i ja razloga vama da zavidim. Kad pomislim da mene ništa ne čeka, čak ni plavo nebo iz mog detinjstva. Ništa. Samo reka Težo, pradedovska i nema, u kojoj se više ne ogleda nebo. Ponovo te vidim.
grade mog detinjstva, zlokobno izgubljeni, tužni i radosni grade, ponovo u tebi sanjam. Ja. Ali da li sam onaj isti što nekada je žive ovde? I vratio se. I iznova krenuo ovamo da se vrati. I nastavio ovamo da se vraća. Ponovo te vidim, Lisabone, težo. Ja zaludni prolaznik u tebi i sebi. Stranac ovde kao i na svakom mestu. Slučajni gost u životu i u duši. Čudnovato koliko čovjek zaboravlja, i to upravo ono što smatra da najbolje poznaje. Eto, na primjer, ja sam potpuno smetnuo s uma da se svakoga dana, uvek u isto vreme, čitav Lisabon okuplja oko stolova za večerom, kao da time ispunjava neki drevni ritual. To je valjda jedina stvar koje se Portugalci dosledno pridržavaju. Čak i po ovom nevremenu. Sve su kafane pune. Ako mi dozvolite da primetim, sudeći po tome koliko ste pokisli, i vi ste se poneli kao pravi Portugalac. Radije biste navukli prehladu nego propustili večeru. Ali nisam ja ovamo došao samo zbog večere. Mada sam se, priznajem, posle 2 nedelje na moru zaželeo kontinentalne hrane. Nisam hteo da svoje prvo veče u ovom gradu provedem sam u hotelskoj sobi. I samo neka velika nevolja ili velika strast može naterati čovjeka da u jesen krene na put. Oni koji putuju zabave radi obično nagrnu u naš grad s proleća, ali čim se uvere da je ovde jedina zabava grejanje na suncu, odlaze dalje. Ja sunca nisam željan. Posle 16 godina provedenih u Brazilu, oprostite, nisam vam se ni predstavio. Doktor Ricardo Reis, lekar, stanovnik Rio de Janeira. Drago mi je, Bernardo Soares, knjigovođa ovdašnji. 16 godina redovni gost u ovoj kafani. Posle 16 godina više domaćin nego gost. Zato bih zamolio da mi kažete šta da naručim. Škembići u saftu, specijalitet kući. Ako se dobro sećam, najbolji škembići u saftu prave se u Portu. Tačno. Kuvar je iz Porta. Čudna podudarnost. I ja sam rodom iz Porta. Ali, nažalost, škembiće više ne jedem. A zar može neko ko je rodom iz Porta da ne voli škembiće? Nisam rekao da ih ne volim, naprotiv. Upravo zato što ih volim, više ih ne jedem. Lep paradoks. Ni gori, ni bolji od mnogih sa kojima sam živeo. Jer ono što mi se desilo sa škembićima, desilo mi se i sa drugim stvarima. Recimo, sa ljubavlju. Ili s rodoljubivim osjećanjima. Nisam siguran da vas razumem. Ne, vrlo je prosto. Jednoga dana u jednom restoranu poslužiše mi ljubav kao hladne škembiće u saftu. Ali škembići u saftu moraju biti topli, inače se ne mogu jesti. Naravno. Eto, vidite da ste razumeli. To je suština. Ako sam tražio ljubav, zašto su mi doneli škembiće u saftu? Hladne. To nije jelo koje se može jesti hladno, a doneše mi hladno. I toliko sam bio ožalošćen da se nisam čak ni žalio. Jelo nisam ni dotakao. Drugo, nisam naručio, platio sam račun i izašao da se prošetam gradom. Zvuči kao pesma. A rekao ste da ste lekara, govorite kao pesnik. U mladosti sam se družio s pesnicima. Ali biti pesnik nije zanimanje, nego poziv. I to sveti poziv. A ja tu nisam pozvan. Svaki čovjek koji ume jasno da izrazi ono što osjeća, jeste pesnik.
Nikada nisam upoznao ni jednog pesnika, ali ubeđen sam da je poezija u svemu. Barem je ja svuda vidim, čak i ovdje u ovom stolu, u mrljama vina na stolnjaku, u pepeljari, u onaj paučin iznad šanka, svuda. Sad i vi govorite kao da niste baš Novajlija u tom zanatu. A kad živite sami kao ja, bez porodice i prijatelja, a dane provodite pred debelom knjigom na čije prazne stranice treba da uknjižite prihode i rashode preduzeća, što trguje robom koju nikada niste vidjeli, kad šaljete pisma s poručbinama u daleke gradove u koje nikad niste kročili, počinjete i nehotice da vodite jedno uporedno knjigovodstvo vlastitog života, da sravnjujete bilans sopstvenog postojanja. A valjda se tako i stvara literatura. Može biti, ali moja namera nije da stvaram literaturu, jednostavno beležim svoje utiske, među kojima ne postoji nikakva veza ni želja za povezanošću. I tako pripovedam ravnodušno svoj životopis bez činjenica, svoju povest bez života. A ako u tim mojim, nazovimo ih, ispovestima ne kazujem ništa, to je zato što nemam šta da kažem. Skromnost obično nije vrlina ljudi koji pišu. A vaša skromnost daje mi za pravo da pomislim kako to što vi pišete možda i vredi pročitati. Da li ste ikad poželjeli da svoju knjigu nekome pokažete? Barem nekom bliskom prijatelju. Prijatelju? Zar vam ja ličim na nekoga koji ima prijatelje? To ne znam. Ličite mi na nekog koga sam davno poznavao, a opet čini mi se kao da nikada nisam sreo ni jednog čoveka koji bi ličio na vas. Eto vidite, znači da sam uspeo. A šta to? Da postignem jedan od svojih ideala. Potpunu anonimnost. Da budem istovremeno i bilo koji čovjek i niko. A zašto vam je to toliko važno? Pa da bih bio slobodan, ničiji. Da ne bih morao bilo koga da volim, jer ta bi mi obaveza, priznajem, bila vrlo mučna. Nije samo tuđa mržnja ili zavist ono što nas putava i kinji. Ko nas voli, jednako nas sputava ljubavlju. Ko malo hoće, sve ima. Ko ništa neće, slobodan je. Ko nema i ne priželjkuje, ravan je bogovima. Gospodine Rejniš, nekud ste odlutali. Oprostite, nečeg sam se setio. I ja. Tek sad sam se setio da još nismo večerali. Ništa ne mari. Nisam više ni gladan. A i umor me polako sustiže. Ovde u toplom, kao da me hvata neki prijatan dremež. Krenuo bih polako. Ne bih hteo više da vam smetam. Ni govora. Uopšte mi ne smetate, naprotiv. Ako sam vas dobro shvatio, vi ipak najviše volite da budete sami. To je istina. Kad sam sam, najlakše podnosim samoću. A ako smem da primetim, dobro podnosite i razgovor. Zašto da ne? To mi ne može nauditi. Kao što znate, sve su to samo reči. A ja reči volim. Gotovo isto koliko i cigarete. Eto, nisam vas ni pitao, da li vam smeta ovaj dim? Ne, ni najmanje. Jedino što nikad nisam razumeo tu strast. Ni ja ne znam šta drugima znači cigareta. Ali meni ona daje utisak slobode. Tačnije rečeno, kad god pripalim cigaretu, udišem s njom miris slobode od svih misli i pratim pramen dima kao neki nezavisni put. Hvala. Već sam probao. I? Zaključio sam da droge i opojni otrovi, baš kao i ljubav ili recimo san,
služe jedino obmanjivanju. I čim njihovo dejstvo prestane, nastupa razočarenje. Pa ja i pušim zato što uživam u svom razočarenju i možda ću vas razočarati ako kažem da ću nastaviti da pušim dok god mi sudbina to bude dozvolila. Ako vam je to sudbina, mogu jedino da vam poželim da nastavite da je sledite. Hvala. Ništa više jedan smrtnik ne bi ni mogao da poželi. I mada ne znam koju vi sudbinu sledite, dozvolite mi da vam uzvratim istom željom. A vi meni dozvolite, pre no što svaki od nas krene svojim putem, da vas nešto zamolim. Ne znam, možda bismo mogli da se vidimo sutra, da najzad večeramo. Ili da prošetamo. Da meni jednom povratniku, da ne kažem strancu, pokažete grad ili... Kako da ne? Vrlo rado. To mi čini veliku čast. Samo to nipošto ne bi moglo biti sutra. Znate, mnogo sam se puta uverio da ne treba reći uradit ću sutra. Jer je izvesnije da ćemo sutra biti umorni. Pa dobro. A recimo ranije preko sutra. Tako ćemo uvek imati jedan dan razmaka da promenimo mišljenje i plan. A, dobro, onda preko sutra. Da, ali i tu postoji sličan problem. Što se mene tiče, najrazboritije bi bilo reći jednoga dana odlučit ću kada će doći dan, da kažem preko sutra. A možda ni to nije neophodno ako neopoziva smrt ranije dođe i oslobodi nas obaveze. Opet govorite kao neko koga sam poznavao. Svi mi govorimo isto kad zađemo u neke godine. Slažem se, ali molim vas da me ne shvatite pogrešno. Ni jednog trenutka nisam pomislio da vam uskraćujem slobodu i namećem obaveze. Nisam ni ja. Samo se bojim da vi mene ne shvatite pogrešno. Ja hoću da kažem da i nisam dorastao ni jednoj obavezi, ili tačnije u ovom slučaju da nisam u stanju da odgovorim na vaš poziv. A da budem iskren do kraja, ne bih umeo da vas provedem kroz Lisabon. Ne bih imao šta da vam pokažem. Zar vi koji ste čitav život proveli u ovom gradu? Nažalost, baš ja, koji 47 godina nisam napustio Lisabon, ako izuzmemo 2 izleta do obližnje banje na okeanu, ostao sam ono što sam oduvek i bio, uljez, stranac, slučajni gost u životu i duši. I tih nekoliko ulica kojima svakodnevno hodam od kuće do kancelarije i od kancelarije do kuće nisu stvarne ulice, već moje davne uspomene na nekog davnog mene koji je tuda prolazio. A to je nešto što se ni sa kim ne može podeliti. U svakom slučaju, podelili ste sa mnom ovaj sto i ovo veče. I sad će mi biti lakše da se vratim u praznu sobu. Ali kiša i dalje pljušti. Dozvolite mi da vam ponudim barem kišobran. Meni nije potreban. Stanujem tu iza ugla. Hvala vam, hvala. Ni moj hotel nije daleko. Ali kad ste već tako ljubazni, zamolio bih vas za neke od tih novina. Vidim da imate čitavu hrpu. Ne moraju da budu današnje. Samo sam radoznao da vidim šta pišu. Samo izvolite. Ponesite sve. A ne znam zašto ih i kupujem kad ih gotovo nikad i ne čitam. A i šta bih pročitao? Zastarele vesti napisane prethodnog dana. Da, ali drugih nema. Sve su vesti kao i stihovi napisane prethodnog dana. Ovaj dan je završen. Ono što je od njega preostalo lebdi daleko nad morem i izmiče. Pre svega nekoliko sati plovio je Ricardo Reč tim vodama, a sada mu je sav horizont ono što ima
naduhvat ruke. Zidovi, nameštaj koji odbija svetlost, kao neko crno gledalo. I umjesto potpunog brektanja parnih mašina, čuje šapat, žamor grada, 600.000 osoba koje uzdišu neki krik u daljini. Jedan nalet vetra zalupi vrata prema ulici. Tamo u dnu stepeništa oglasi se zvonce. Nema nikoga. Samo oluja koja se ponovo razbesnela. Od ove noći ništa se ne može očekivati. Samo kiša, nevreme na zemlji i moru. Samoća. Dobar dan. Izvinite što dolazim ovako bez najave. Tražim gospođu Ofeliju Kejroš. A ko je traži? Doktor Ricardo Reiš. Ako vam to ime nešto znači. Ja sam Ofelija. Aha, ali otkuda vi ovde? Sve ću vam ispričati. Samo ne znam odakle da počnem. A, dobro, najprije se sklonite s te kiše. Baš ste me iznenadili. Nisam očekivala posetu. Pogotovo ne vas. Jer ako se ne varam, vi ste se davno iselili iz Portugalije. Da, pre ravno 19 godina. I nisam nikad pomišljao da se vratim. A eto, vratili ste se. Kad ste stigli? Juče. Pa vi onda ne znate šta se desilo. Fernando... Znam. Zato sam i došao. Ne razumem. Kako ste mogli unapred znati šta će se desiti, jer sve se to desilo tako naglo, neočekivano? Naravno, nisam ja nikakav prorok. Samo sam se uplašio kad sam video fotografiju. Fotografiju? Kakvu fotografiju? Pre nepunih mjesec dana poslao mi je svoju fotografiju. Začudio sam se, jer to nikad nije radio. Znate i sami koliko je mrzeo fotografiju. Da. Kao da se plašio te dvostruke slike svoga lica. A to lice na fotografiji, kako je bilo? Neko tuđe, umorno lice starca. Mi smo tako reći vršnjaci, a on je na toj fotografiji izgledao kao 70-godišnjak. Znao sam da se satire radom i alkoholom i plašio sam se da će mu ta njegova manija da živi tuđim životima pre vremena doći glave. Ali da će se to desiti tako naglo, to nisam mogao ni da pretpostavim. Jeste li bar pokušali da utičete na njega? Vas je posebno cenio, ne samo kao prijatelja, nego i kao pesnika. Često mi je pominjao da jedino vi pišete bolje od njega. Osim toga i kao lekar mogli ste mu biti od pomoći. Lekar može samo da sarađuje sa sudbinom, nikako da je menja. A on je bio uveren da njegova sudbina pripada drugačijem zakonu i zato se slepo pokoravao, kao što znate, učiteljima koji ništa ne dopuštaju i ne praštaju. Ni ljubav, ni prijateljstvo. Da. Ako nam je to neka uteha, bar smo pokušali. Vi i ja. Da mu pružimo i ljubav i prijateljstvo. A uzalud. Koliko sam ga puta samo upozoravao da će upropastiti svoju jetru, a on se podsmevao mojoj brizi. Znate šta mi je napisao u jednom pismu? Ako neko piše dobro samo kad je pijan, reći ću mu napijte se. A ako mi taj dotični bude kazao da to škodi njegovoj jetri, odgovorit ću mu šta je vaša jetra? Jedna mrtva stvar koja živi samo dok vi živite, a pesme koje ćete napisati žive večno. Da, samo koliko ja vidim s njim se desilo obratno. Tu se ne bih složio sa vama. On bi pre pristao da čitav svet propadne nego da uništi svoje delo. Ali njemu nije nimalo bilo stalo do objavljivanja. Tačno.
Ali ne iz skromnosti, već iz jedne, rekao bih, gorke oholosti. Niko nije više od njega bio svestan veličine sopstvenog dela. I upravo zbog toga odbacio je ovozemaljsku slavu. Sjećam se jednog zapisa u kome kaže: samo osrednji genije postiže slavu. Veliki genije ostaje nepoznat. Još veći genije osuđen je na beznađe, a Bog biva razapet. Da, nije valjda da i vi tako mislite. Ne mislim. I zato sam ovdje. I šta onda? Ne znam. Možda zvuči pomalo bizarno, ali pada mi na um da bih možda sad ja mogao da zauzmem njegovo mesto. Da nastavim da živim jedan od njegovih života. Nijedan živ čovjek ne može da zameni mrtvog. Niko od nas nije ni istinski živ, ni istinski mrtav. Da, lepo rečeno. Mogli biste od toga da napravite jednu od onih vaših oda? A ne. Svršeno je sa odama. Verovatno mi je bilo neophodno da pređem ovaj put, da bih napokon shvatio da je pisanje za mene bilo samo jedan od načina, doduše nimalo neprijatan, da ignorišem život. A sada hoću da živim. Dugo ste čekali. Može se desiti da sad život počne vas da ignoriše, Može. Ali dosadilo mi je da sedim na obali reke i gledam kako sve prolazi bez mene i mimo mene. Tolike godine sam straćio verujući da je mudar onaj ko se zadovoljava prizorom sveta. A sad vidim da to nije bila mudrost, već običan kukavičluk. I šta ćete preduzeti? Pokušat ću da otvorim ordinaciju ovdje u Lisabonu, da obučem beli mantil, da pokušam bar nekog da spasem, kad nisam mogao Fernanda. Zar ste ga toliko voleli? Možda sam ga tek sada zaista zavoleo. Ali ako se ljubavi uopšte mogu meriti, dozvolite mi da primetim da moja nikad neće moći da dostigne vašu. Sad ste me tek iznenadili, Bože. Kakav dan. Kako vi možete znati za tu ljubav, kad je Fernando nikom nije poverio? Kao što vidite, meni jeste. Tačnije, poverio mi je na čuvanje vaša pisma. Po njima sam i saznao vašu adresu. I krenuo sam ovamo s namerom da vam ih vratim. Ali moram vam priznati, strepeo sam da vas neću zateći. Zašto? A mnogo godina je prošlo. Mogli ste se udati, odseliti, otići nekud van zemlje, kao ja. Ali najviše sam strepeo jer nisam bio siguran da vi uopšte postojite. Ne bi me čudilo da je Fernando izmislio i vas i celu vašu ljubavnu priču, kao što je celog veka izmišljao i ljude i priče. Eto, sad ste se uverili da ste strepeli bez razloga. Uverili ste se da postoji? Da, na svoje veliko zadovoljstvo. I to, ako mi dozvolite da primetim, u vrlo dopadljivom obliku. Nije ni čudo što ste bili i ostali jedina ljubav našeg sirotog prijatelja. Samo ne mogu da objasnim čime je on to uspeo da privuče jednu osobu vaših godina i izgleda. Jer koliko mogu da procenim, vi ste dosta mlađi od njega. 12 godina. Čak i više nego što sam mislio. Znači, kad ste se upoznali, bili ste, tako reći, devojčica. Da ne kažem dete. Da, tako me i on tretirao. Pa sad kad ste već posvećeni u našu tajnu, nema razloga da vam ne otkrijem. Da mi je, tako reći, od prvog dana iskazivao neizmjernu nežnost. I tepao mi, kao što se tepa malom detetu, bebo, bebice, malo, nestašno detence, tako me je oslovljavao. I to me je najviše dirnulo. A onda sam i ja počela da mu uzvraćam nežnosti. A vidite, meni je, pored sve naše bliskosti, oduvek delovao pomalo kruto i zakopčano.
Nisam ni pomišljao da je sposoban da iskazuje svoje osjećanja, izuzev naravno u poeziji. Nisam ni ja. I dan danas mi je smešno kad se setim našeg prvog susreta. Delovo je tako uštogljeno, izveštačeno da sam se jedva uzdržala da mu se ne nasmejem u lice. Ali brzo se iza te maske pojavilo jedno nestašno, veselo dete koje me neprestano uveseljavalo i zasmejavalo. Nikad mi s njim nije bilo dosadno, nikad. Zato ste počeli da pomišljate i na brak. Da, oboje smo na to pomišljali, mada je on uporno izbjegavao da se predstavi moje porodici, a ja sam opet pogrešno to pripisivala njegovoj stidljivosti i čekala. Punih 9 meseci. A onda jednoga dana, baš negde u ovo doba godine, početkom decembra, sve prekinuto. Tako reći jednim potezom pere, naglo, kao što je i počelo. Stiglo je oproštajno pismo, ali nije me iznenadilo. Samo je potvrdilo moje zle slutnje. Zar niste verovali u zajedničke planove, o zajedničkom životu? Trudila sam se svim silama da verujem, ali moji snovi su bili iskreniji od mene. Kad sam prvi put sanjala more, bila sam uznemirena. A kad je san nastavio da se ponavlja iz noći u noć, znala sam da će nešto rđavo da se desi. I desilo se. To prokleto more. Već 8 vekova sve naše zajedničke i lične sreće i nesreće vezane su za njega. Kao u onom čuvenom stihu iz Fada. Ne. O more, more slano, tvoje su vode suze Portugalije. Da, ali kad ste mladi, ubeđeni ste da ono što preživljavate još nikad niko nije preživljavao, da se to još nikada nije desilo i da još niko na svetu pre vas nije toliko plakao i patio. A onda se jednog dana probudite i shvatite da niste ni imali zbog čega da patite. Ako ste već to shvatili, zašto ste onda posle čitavih 9 godina uzajamnog ćutanja nastavili ljubavnu vezu s njim? To je naša obnovljena veza, kako je vi zovete, teško da se više mogla nazvati ljubavlju. Pre bi se moglo reći da je to bila prisnost, kako osjećaju dve osobe koje se poznaju iz detinjstva i koje su se volele kao deca, a onda se sretnu da bi obnovila živu uspomenu na jednu mrtvu prošlost. Kako je uspomena živa, onda ni prošlost nije mrtva. I možda bismo u ime te uspomene mogli da odemo do groblja. Koliko sam video iz novina, ni vi niste bili na sahrani. Nisam. Da je hteo da me upozna sa svojim poznanicima i prijateljima, sam bi to učinio. Ovako sam mu barem poslednji put učinila po volji. Ali nadam se da ćete prihvatiti moj predlog. Svakako. Samo pod uslovom da prestane kiša. A bilo bi krajnje vreme. Koliko sam čuo, pada već nedeljama. Kazna, Božja kazna ili opomena. Tek šta god bilo. Ova će jesen imati po čemu da se pamti. Pa ne znam za druge, ali mi ćemo je sigurno pamtiti. Ja bih sada da krenem. I suviše sam vas zadržao. Ne, ni govore. I da se nismo sreli tako tužnim povodom, rekla bih da mi je bilo zadovoljstvo. Pa onda, doviđenja. Ne zaboravite, sutra u podne. Čekat ću vas kod glavne kapije. Neće zaboraviti, ali vi ste nešto zaboravili. Da vam vratim pisma. Možda će i vas jednog dana spominjati po njima. Da ste ih čitali, znali biste da u njima nema ničeg što bi vredelo pročitati. Čitao ih nisam, ali znam koliko ljubavna pisma vrede. Barem isto koliko i ljubav koja ih je pisala. Sva su ljubavna pisma smešna. Ne bi bila ljubavna pisma da nisu smešna. Ljubavna pisma, ako ljubavi ima, moraju biti smešna. Šta bih dao da se opet vrati ono doba kada sam pisao nehotice ljubavna pisma smešna.
Grad Lisabon se budi, kasnije od gradova drugih. Budi se ulica Zlata, budi se trg Rosio. Na vratima kafana grad se budi. Neka žena nečujno jeca sred gomile koja kliče. Ulični prodavac, veseli osobenjak, nešto smešno viče da privuče mušterije. Samotni arhanđeo, kip s neke katedrale, svirala što izmiče iz pruženih panovih ruku, sve to ka istom središtu teži. Sve žudi da se sretne i slije u mojoj duši. Donesi mi ljiljane, ljiljane i ne zaboravi ruže. Donesi mi ruže, ruže i ljiljane mi daj. Zatrpaj mi dušu pregrštima cveća. Moje srce plače u senci drvoreda. Nema ko da ga uteši od istinski, osim senke drvoreda što mi se u dušu uvlači kroz plač. Donesi mi ruže, ruže i ljiljane mi daj. Vi kao da niste Portugalac. Stižete tačno na vreme. A ja i ne znam tačno šta sam po nacionalnoj pripadnosti. Najbolje bi bilo reći da je moja domovina portugalski jezik. A Fernando mi je često govorio da sam promašio epohu i to za 20 stoleća. I da mi je mesto u starom Rimu. Bilo kako bilo, danas sam ipak došao ranije. Da se raspitam gde je grobnica. I šta su vam rekli? Sahranjen je u grobnici Dona Dionizije de Seabra Pessoe, njegove babe po ocu. Parcela 4371. Nije valjda tamo. Ta luda baba će mu zagorčati smrt kao što mu je zagorčavala i život. Budite bez brige, više mu ne može nauditi. Ko jednom je pokazao njenu fotografiju da se čoveku sledi krv u žilama. Jedna raščupana spodoba s licem iskeženim u ružnu grimasu s iskolačenim očima. Strašno. A zamislite koliko je tek morala izgledati strašno petogodišnjem dečaku. Kao neka zla vila ili suđaja koja se nadvila nad njegovim detinjstvom. A i kasnije kao mladić, kad se vratio u Lisabon, teško je podnosio njene šizofreničarske napade. Da, ipak mu je ta, kako vi kažete, zla vila ostavila nasledstvo i to vrlo pristojnu svotu. Da, i šta je s njim uradio? Bio se baš obradovao da će se osamostaliti od očuha, ali umjesto da novac uloži u nekretnine i živi bezbrižno od rente, recimo, sve je straćio. Napustio studije, rešio čovjek da se bavi izdavaštvom, a onda brže bolje kupio nekakvu štampariju. Ko je šta? Ko je još u Portugaliji video korist od knjiga? Nije ni čudo što je štamparija propala pre nego što je i počeo da radi. Bar je na vreme shvatio da mu nije suđeno da bude, kako je ono govorio, ništavan, svakidašnji i oporeziv. Draga moja, ništa on nije shvatio. Mislio je da je sloboda neispunjavanje dužnosti. I umjesto da iz tog finansijskog kraha izvuče pouku, krivio je za svoj neuspeh ponovo tu nesrećnu babu. Kaže, novac je bio uklet, a onda ga je toliko mrzela da je htjela i posle svoje smrti da mu napakosti. Pa i uspela je. Naravno, ne tim novcem, već strahom koji mu je usadila. Toliko se plašio da ne završi kao ona u ludilu, da je sam taj njegov strah od bolesti bio svojevrsno ludilo. Žalio mi se na simptome nervne krize. Čak je pomišljao i da ode u neki sanatorijum, da traži leka crnoj senci koja se nadvila nad njegov duh. Da, to vidite. I tu se prevario. Za tu crnu senku nije trebalo da krivi babu, nego majku. I nije on ostao siroče kad mu je otac umro, već godinu dana kasnije, kad mu se majka preudala. Čini mi se da se nikad nije oporavio od tog osjećanja gubitka.
Celog života bio je i ostao mamin mališan, koga majka nije htjela da uzme u naručje. Kao u pesmi koju je napisao svojoj dragoj mamici sa 6 godina. Ako se ne varam, tu pesmu je napisao posle njene smrti. Pa vi sve znate. I bolje od mene. A puštate me da se istrčavam. Volim da vas slušam. I vi ste jedina osoba s kojom mogu da razgovaram o Fernandu. Ovi psi me malo dekoncentrišu, nisam znala da ih toliko ima na groblju. Nije valjda da se plašite pasa? Ne plašim se, samo sam se setila koliko ih se Fernando plašio. I inače je bio strašno sujeveran, a naročito je zazirao od zavijanja pasa. Ali ovi ovde ne zavijaju. Vidite kako su pitomi, da ne kažem potuljeni, kao da znaju gde se nalaze. Oni možda i znaju, ali nisam sigurna da mi znamo. Već smo daleko odmakli. Čekajte da vidim, kako ono rekoše? Da, samo pravo, glavnom alejom do prvog ugla, a onda desno. Još nisam zapazio ni jedno skretanje. Evo, izgleda da je ovde. Zar ovo nije spomenik njegove babe? Gle, zaista. Ali njegovog imena nema. Gde će onda da stavim ove ruže? To cveće je najviše voleo. Još iz detinjstva. Čak je negde i zapisao kako želi da mu na grob donesu ruže. I eto, vi ste mu tu želju ispunili. Da, ali groba nema. Verovatno još nisu stigli da uklešu ime. Nego, ako mene pitate, njemu ovde i nije mesto. Mislite na ovom groblju? Ne to, ne. Mislim da mu uopšte nije mesto među mrtvima. Ali ako je već umro, mora negde biti sahranjen. Kad bih se ja pitao, svakako ga ne bih sahranio ovde, u ovom mnoštvu. A pogotovo ne pored lude babe. Izabrao bih mu bolje društvo. A koje bi to društvo moglo da odgovara čoveku koji se toliko kloni od društva? Ako bismo sudili prema zaslugama, to bi svakako bio manastir Svetog Žeronima, pored naših najvećih veličina, Vaska da Game i Kamoiša. Ali za njegovu veličinu još niko ne zna. Pa saznaće. U svoje vreme. Kad otvore onaj sanduk pun rukopisa. Čudno što vas više gledam i slušam, sve mi više ličite na Fernanda. Čak vam je i glas sličan. Jeste. Postoji izvesna sličnost. I drugi su to primećivali. Čak smo se i nas dvojica često pitali koji je od nas Fernando, a koji Ricardo. Ali to nije čudno ako se zna priroda našeg odnosa. Nešto drugo mene čudi što vam još nisam rekao. Za ovo kratko vreme koliko sam ovde, razgovarao sam s dvojicom potpuno različitih ljudi koji za našeg prijatelja nikada nisu čuli. A ipak i jedan i drugi su na mahove govorili kao i on. I to doslovce. Vidite, to meni nije ni malo čudno. U Lisabonu će vas sve podsjećati na Fernanda. Računajte na to. Znam. Ali ja mislim na nešto drugo. Da li su sve te sličnosti baš slučajne? Ili je možda to ključ za otkrivanje istine o Fernandu i njegovim ličnostima, koje zapravo i nisu izmišljene? Možda ste u pravu, ali ja ne mogu da vas pratim. Bolje je da se vratimo. Ja bar nikud ne žurim. Možemo još malo da prošetamo. Lep je dan. Da neko da odemo i gledamo more. Možemo ga gledati odavde. Kako? Ja ga ne vidim. Tamo, pored kapele, ima jedan mali vidikovac sa klupama. Odande se pruža zaista divan vid. Hajdemo. Ne, nije daleko. Nije, ali izgleda nismo sami. Tamo kao da ima nekoga. Gde? Na onoj klupi tamo. Ofelija, šta vam je? Što ste tako ugledali? Vidite, onaj gospodin u kišnom mantilu. Bože, nije valjda Alvaro de Campos? Alvaro de Campos? Sad je i vama počelo da se priviđa. Doduše i meni malo liči ovako izdaleka a to ne može biti on. I ja i vi znamo da je Campos otišao za Glasgow. I to, ako sam ga dobro razumeo, zauvek. Gle, koga to vidim?
Dobar dan želim. Zar se vi poznajete? Da, putovali smo zajedno. Gospodin je pomorski oficir. Upoznali smo se prekjuče. Pa kako ste? Kako ste se smestili? A hvala, veoma sam zadovoljan. Niste mogli bolji hotel da mi preporučite. A vi? Jesu li vas lepo dočekali? Nažalost, ovog puta je sve ispalo drugačije. Sjećate se da sam vam pominjao moje stare tetke? E pa sad su ostale samo dve. Jedna je umrla dok sam bio na putu i ja sam, kao što vidite, zakasnio na sahranu. Žao mi je što to čujem. I šta ćete sada? Ništa. Ostaću ovdje kao što sam naumio. Već se bolje osjećam ovako u civilnom odelu. A i mesto je lepo. Vidi se more. Zar mi niste rekli da ste se zasitili mora? Jesam. Ali sad mogu mirno da ga gledam. A vi? Jeste li našli svog prijatelja, onog što je umro? Mislite na njegov grob? I jesam i nisam. Ali to je već druga priča. I šta ćete sad? Još razmišljam. Niste mogli naći pogodnije mesto za razmišljanje. Samo mi nije jasno kome je palo na pamet da groblju da naziv Prazereš. Nije li to od reči uživanje, zadovoljstvo? Jeste. Ali morate priznati da živi uvek osjećaju izvesno pomalo pakosno zadovoljstvo kad dođu na groblje i ustanove da su još živi. A osim toga, ovo mesto pruža i nešto drugo, kao što su tišina, spokoj i pogled na more. Da, ništa bez tog mora. Vidite kako je i ono mirno, spokojno. Ni nalik na onu stihiju od pre neki dan. A koliko vidim, i brodovi su ponovo krenuli. Stvarno? A jedno ona bela tačka na vidiku mora da je parobrod. Tačno. I to na izlazu iz luke. E pa, onda je za mene sve rešeno. I ja ću sutra, ako bude plime, da se ukrcam na svoj brod. Obavio sam svoju dužnost i sad mogu mirno otići. Otići. Nikada se neću vratiti. Jer se niko nikad ne vraća. Mesto povratka uvek je drugo. Stanica na koju se vraćamo uvek je druga. Nema više istih ljudi, ni iste svetlosti, ni iste mudrosti. Otići. Bože moj, otići. A tako se plašim odlaska. Uloge su tumačili Milan Mihajlović, Ivan Jagodić, Vladan Živković i Jadranka Selec-Dizdarević.